Jao, Labubu, nemoj pojesti sav džem, ostavi bar malo za kasnije, ti baš voliš slatko, a? U redu, ostavit ću jednu kašiku. Njam, njam, njam. Sviđa mi se kako radiš to njam, njam, niko to ne radi kao ti. To je verovatno dostava voća, ili Anđelina? Ja ću otvoriti. U redu. U redu, pa ko je Labubu? Gde si? Čuješ li me, Labubu? Šta se dešava? Labubu, zašto samo stojiš tamo? Labubu? Labubu? Šta si uradio? Jesi li uzeo maminu farbu i ofarbao se? Kakva farba? Oduvek sam bio ovakav roze, tataraj mi. Kako to misliš? Uvek si bio brown, ofarbao si se. Zašto si to uradio? Oduvek sam bio roze, jeste li zaboravili? Čekaj, zašto govoriš svi u množini? Ko je došao? Upravo si otvorio vrata. Ko je bio tamo? Ja sam došao, ko drugi? Ti si došao? Ne, sada stvarno ništa ne razumem. Gde je Brown, Labubu? Labubu, gde si? Ljudi, da li je Labubu oduvek bio roze? Mogu da se kunem da je bio Brown. Jesam li poludeo? Nešto ovdje nije u redu, neko me sigurno zavitlava. Nadam se da će Anđelina uskoro doći da potvrdi da smo imali Brown Labubua. Ili možda je stvarno bio roze. Tako sam zbunjen. Wow! Obično ja puštam vodu za tobom. Oho, jesi li porastao? Ni Anđelina nikad ne čisti pod kod kuće. Dobar posao. Wow, i cveće zalivaš. Kako si dobar, Labubu. Hajde da nam napravim čaj. Hoćeš malo? Da, želim čaj, hvala ti. O, usput, hoćeš malo džema? Ja uopšte ne volim džem. Ti ne voliš džem? Ljudi, da li je ovo uopšte moj Labubu? Moj Labubu je obožavao džem. Njam, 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 njam. Dobro, Labubu, ti popij čaj dok ja idem u prodavnicu po džem. Džem? Moram da kupim U džem. redu. Treba li da ti kupim nešto iz prodavnice, Labubu? Ne, ništa mi ne treba. Dobro, onda se vidimo uskoro. Brown loptice, onaj u kuhinji definitivno nije moj Labubu. Moram da nađem svog Brown. Gde je mogao da ode moj Brown Labubu? Da li je pobegao i došao roze da ga zamijeni? I zašto? Ljudi, pišite u komentarima šta se desilo, šta je moglo da se desi. Sada ću odmah pročitati vaše komentare. Pomozite mi, molim vas. Napišite sve što mislite o tom gde bi mogao biti moj Brown Labubu. Zašto imam roze kod kuće? U redu, šta se dešava ovdje u kući? Labubu, jesi li ti to uradio? Labubu? Labubu, gde si? Oh, čoveče, šta se ovdje desilo? Zašto pravi takav nered? Gde je roze, Labubu? Brown je otišao. Roze je otišao. Šta se dešava? Ovo je ludnica.
Zašto je ovdje tako mokro? Da li je bila poplava? Čoveče, šta se ovdje dogodilo? Ljudi, molim vas, pišite u komentarima šta se dešava kod mene. Gdje je Brown Labubu? Gdje je Roze Labubu? Zašto je kuća u neredu? Zašto je sve mokro? Moram da ih obojicu pronađem. Možda bi trebalo da obiđem i pitam ljude. Možda ga je neko video. Na kraju krajeva ne viđa se svaki dan živa Brown plišana igračka na ulici. Ispostavilo se da niko ne zna gdje je Labubu. Nikoga nije video. Mislim da ću pokrenuti dron i potražiti Brown Labubu. Možda se desi da pronađem i neki Roze. Stvarno ne razumem zašto je Brown otišao, Roze došao ili šta se uopšte desilo. Možda se Brown nekako transformisao u Roze. Ne razumem. A onda misteriozno nestao. Ne znam, odleteći u taj grad. Zašto je ovdje signal tako loš? Hej, kao da mi je neko prekinuo signal. Jao, čoveče. Dobro, spustio sam se niže. Poleteću ka polju. Ok, mnogo je bolje ovdje. Tako je mnogo bolje. U redu, Brown, Roze. Definitivno ću primetiti Roze. Ali Brown će biti teže vidjeti. Iako je leteo, mogao bi da se izgubi u travi. Bolje da se vratim. Možda da se vratim ka gradu. O, neko me zove. O, to je Anželina. Ćao, Anželina. Labubu? Da, tražim ga upravo sada. Blizu mora. Ko ti je to rekao? Dobro, shvatio sam. U redu. Znam gdje je to. Baš tamo, u redu, doneću ga kući, ne brini, hvala, mnogo ti hvala, Ljudi, to je bila Anželina, njen prijatelj zvao i rekao da je video Labubu blizu mora, prskao se u vodi, to je nekako čudno, bukvalno je odmah iza šume, pa pošto je dron već na nebu, poslaću ga pravo tamo, dron će brzo stići, već sam blizu, sad vidim more, letim iznad njega, negdje ovdje blizu hotela. Anželina je rekla da je postoji put do mora i da je Labubu bio baš ovdje. Šta bi on mogao da radi na moru? Pa dobro, toplo je vrijeme, razumem. Njegova krznena bunda je topla, Brown i gusta. Naravno da mu je možda vruće i da je otišao da se kupa. Ali zašto mi ništa nije rekao? I odakle je došao Roze Labubu? Ne razumem. O ne, počeo sam da pričam i odleteo sam previše daleko iznad mora. Moram da se vratim. Zašto sam to uradio? Moram da vratim dron. Ups, izvini, pritisnuo sam pogrešno dugme. Čekaj, šta je ovo? Da li sada gledam dole u vodu? Zašto je tako Brown i prljava? Izgleda nekako ružno. O, to je zato što je pesak žut. Jao, neko stoji u vodi. To je neka osoba. Ovdje se uliva u potok. Ovdje je Labubu posljednji put viđen. Možda pliva negdje ili je otplivao. Nema pojma. Mogao bih sada da odem tamo, ali ako ga ne vidim sa dronom, on nije u vodi. Ne možeš plivati sam, zar ne ljudi? Kada ste mali, uopšte ne bi trebalo da prilazite bilo kakvoj vodenoj površini. Čak i ako znate da plivate dok ne napunite 18 godina, bolje je ne prilaziti vodi, pogotovo ka ledu zimi. Zapravo nikada, ni leti ni zimi, samo kada su vam roditelji u blizini. Dobro, bolje da letim bliže obali. Skenirat ću celu plažu. Sa visine ga verovatno neću vidjeti. More i plaža su beskrajni. Mogao je da trči bilo gde. Pogledajte ovo kretanje. Neko se prska u vodi. Jesu li to ljudi? Da, to su ljudi koji se prskaju. Labubu obično ne ide blizu ljudi. Uvijek je sa nama, ali kada idemo ka ljudima, on pokušava da ih izbegne. Naše more je ogromno. Možeš da plivaš i plivaš. O, vidim nešto u vodi. Jako liči na Labubu. O ne, to su samo neki muškarci koji plivaju. Ne, Labubu je verovatno već otplivao i izašao iz vode. Nije ovdje. Ali ću leteti bliže plaži. Ako ga vidite, drugari, molim vas napišite u komentarima minut kada ga ugledate. Uvijek čitam komentare. O, evo reke koja se uliva u more. Ovdje je viđen gdje reka ulazi. Dakle, mogao je otići recimo u ovom pravcu. Iako sam upravo ovdje leteo, hajde da idemo ponovo. Možda letim previše visoko. Labubu bi bilo teško ugledati sa visine. Pitam se, gdje je sada Roze ako je Brown viđen ovdje? Da li je to on u vodi? Ne, opet su to neki momci koji plivaju.
puno ljudi. Zašto Anželinina drugarica nije mogla samo da pozove Labubu? Samo ga je vidjela i pozvala Anželinu. A Anželina se naravno uspaničila. Tata, zašto je Labubu sam na moru? Vidjeli su ga tamo. Pa šta mogu da uradim? Ne znam gdje je otišao. Ne kontrolišem ga. Zaista ne mogu da razumem šta se desilo. Znate i sami, bio je Brown, a onda odjednom Roze. Ništa ovdje. Šta da radim? Čekajte, šta? Ovo je farba. Nisam kupovao farbu. Roze farbu. Šta radi Roze farba u mojim kolima? Ne razumem. I još Roze. Šta se dešava? Šta se uopšte ovdje dešava? Šta je ovo? Ponovo. Brown krzno. Labubu. Krzno. Roze farba. Da li je ovo šala? Da li se Labubu samo ofarbao i zeza me? Nije valjda to istina? Šta se dešava? Tata Rajmik, Ha? Labubu? žao mi je. Nisam to hteo da uradim. Da, već sam shvatio šta si uradio. Našao sam farbu, a kupatilo je bilo potpuno mokro. Pokušavao si da se opereš tu boju, ali zašto si sve to uradio? Hteo sam da znam da li me voliš ili ne. Naravno da te obožavam. Nisi morao ništa da radiš. Zbunio si me. Čak sam pomislio da sam poludeo. Hoćeš li mi oprostiti, tata Rajmik? Ispalo je stvarno glupo. Naravno da ću ti oprostiti, mali moj. Ponekad da bi bio voljen, ne moraš se menjati. Samo treba da budeš svoj. Volim te, tata Rajmik. Baci 5. I ja te volim, moj Labubu. Usput, šta si radio na moru? Pa, pokušao sam da sperem farbu. Ništa mi nije uspelo u kuhinji, pa sam prešao u kupatilo, a ni to baš nije pomoglo. Onda sam odlučio da odem do mora. I slana voda na neki način je lako sve pobrala i ponovo sam postao Brown. Labubu, kakva avantura. Usput morat ćemo da očistimo kuću. Potpuni haos. Znam da si sada dobar u tome. Pa da, trudio sam se. Naučio sam kako da čistim. Nema problema, sredit ću sve. Drugari, zapratite kanal Anglikosik. Vidimo se Ćao, uskoro. uskoro se Ćao. vidimo.